Svet bi bio mnogo tužan, ali i ružno mesto kada knjige ne bi postojale. Nažalost, živimo u eri društvenih mreža i interneta, zbog čega većina ljudi zapostavlja čitanje knjiga. Da li je pandemija korone vratila ljude knjigama? Slabo čitam knjige, više slušam muziku. Ne znam, ali ja ponekad čitam knjige. Jeste, definitivno korona je okrenula ljude knjigama. Smanjeni su kontakti društveni ovi i ljudi se konačno vratili knjizama. Biblioteka Dositej Obradović Stara Pazova od početka pandemije koronavirusa sa građanima radi u izmenjenim okolnostima. Decenijama unazad Svetski dan knjige obeležavao se raznim dečijim radionicama i manifestacijama uz prisustvo pisaca. Kako se obeležava danas? U ovo doba korone, sutrašnji dan, Svetski dan knjige, obeležit ćemo tako što ćemo učiniti čitaocima mogućnost da se besplatno upišu i onima kojima je istekla članska karta da je besplatno obnove. Šta se najviše traži među knjigama? Ono što se najviše čita, koliko smo po statistici mogli da primetimo u ovih godinu dana, to je neka vrsta lakše literature. Dakle, tu je beletristika, domaći pisci se traže, traži se naučna fantastika, to imamo određen broj čitalaca koji to zaista traže, krimići, detektivski, traže se i knjige neke vrste samopomoći. Knjiga je lek, pomaže svima, posebno sada kada smo sprečeni da se družimo i putujemo. U knjizi možemo pronaći spas, jer kroz nju možemo da proživimo neku avanturu, da proputujemo kroz srećne, tužne i teške sudbine i da na kraju shvatimo da ovo što nam se događa i nije toliko strašno i da će biti bolje.